Parobrod će od 15. marta postati mali kolarac, jer će jednomesečno, utorkom, u ovom prostoru nastupiti najveći živi pop i džez pijanisti savremene domaće scene. Čast premijere pripada Korneliju Kovaču, našem svojevrsnom Polu Makartniju, koji je večeras gost Kulturnog dnevnika. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Dobro večer. Kakav je koncept ovog ciklusa u Parobrodu? Koncept je u stvari baziran na pijanistima. Znači, neko ko toliko vlada klavirom da znači, nije samo da prati nekoga sa klavirom, nego da svira i solistički, naravno. I imamo takvih ljudi, naravno, i to je divno, što će i posle mene biti sjajnih pijanista i klavirista, da tako možemo i tako da ih zovemo. I ono što je tu sjajno, to je što je publika oko vas, vrlo blizu. To je mali prostor, ima tri prostorije, a u centru je recimo klavir i možda još neki muzičar ako učestvuje u izvođenju. Vrlo je lepo da čovjek svira i da pred sobom i pored sebe ima slušaoce. Publici ste poznati pre svega kao kompozitor, ovdje se predstavljate kao pijanista, pa otkrite nam bar delić toga što ćete svirati na koncertu. Pa prvo sam se ovako sam odlučio da vrlo konkretne teme, imam ih jedno četiri ili pet sam se odlučio da radim, ali to ne vredi da dajem nazive jer oni služe samo zato da bih kad temu osviram krenuo daleko od teme u naravno u stvaranje koje se događa na licu mesta. U toj lepoj atmosferi koju ste opisali ipak nećete biti sami na sceni, bit će tu vaših prijatelja, kolega, pa ko će sve nastupiti uz vas? Da, evo ovako, razmišljao sam o tome da malo proširim celu stvar i da ponegde se pojave neki moji prijatelji muzičari, naravno. Mislio sam da jednu kompoziciju da možemo da izvedemo ovako. Dejan Cukić, vokal, Duda Bezuha, gitara i ja na klaviru. Izvodimo kompoziciju od Korne grupe Divlje jagode. Međutim, ono što sam još uključio je da Branko Platiša, glumac, pročita jednu priču iz moje knjige. Znači, malo predstavljam jednu knjigu, ali samo kroz tu jednu priču. Falku i druge priče se zove ta knjiga generalno. A ono što je najinteresantnije, mislim, za publiku će biti, to je supersonična komunikacija. Taj naziv sam ja smislio. Da me pitate šta je tačno, vrlo ću teško da vam prevedem. Jednostavno, nas troje, a tu je Kristijan Mlačak na sopran saksofonu, inače član džez orkestra Beogradskog, Ešref Džanefendić na kahonu i kanunu, to su interesantni instrumenti, on je iz Novog Pazara. Instrument jedan je kao citra, a drugi je ovaj bubanj na kome se sedi, kutija u stvari na kojoj se sedi. E sad šta je poenta? Mi nemamo temu, mi stvaramo na licu mesta. To je pravo stvaranje. Znači, razgovor se vodi putem tonova. Znači, nema... Sad ćemo da sviramo četiri takta ovako, pa četiri takta onako. Jedan krene, pa onda počne razgovor. Ti, ti, ta, tu, ta. Dobro, ti, ti, tu. Pa onda kasnije se posvađamo, pa je gusta muzika, pa ima disharmonije, pa harmonije. I to uvek izazove vrlo dobra reakcija kod publike. Gospodine Kovač, hvala vam i vidimo se na koncertu. Hvala, dođite svakako. Švajcarska pop grupa Karusel održala je koncert u ustanovi kulture Parobrod. Događaj je deo regionalne turneje benda, ujedno i deo programa Mart mesec frankofonije u Srbiji. Karusel je šarena, sjajna i vesela muzička vrteška koja se okreće zahvaljujući poetskim tekstovima, pevljivim melodijama i uspešnom kontrapunktu glasova. Leonard Konja i Sofi Burant pokreću čitav proces. Oni sviraju, pevaju i dobro se zabavljaju. Muzika je u našem životu, pričamo o nama, ali može da inicira i neki slučajni susret, pročitana knjiga, film, različite stvari. Od 2007. do danas razvili su se u jedan od nezaobilaznih muzičkih sastava na švajcarskoj sceni. On the stage?
Na sceni i u životu smo zajedno, sviramo, pevamo. Leonard stvara muziku, ja pišem reči i zato su tekstovi i muzika podjednako važni u našim pesmama. Karusel je i čuvar frankofone tradicije, blizak je francuskom varijeteu, specifičnom i posebnom žanru. Da, naša muzika neguje francusku tradiciju. Pevamo na francuskom, koristimo harmoniku, slušali smo i na francuskom radiju. Od muzike kabarea, Dixielanda, filmske muzike, uz mnogo uticaja, zapravo sve se vrti oko roka, folka i popa. Karusel je stigao u Beograd neposredno posle Budimpešte, a ubrzo svoju veselu muziku seli u Rumuniju. A švajcarska pop grupa Karusel održala je večeras koncert u ustanovi kulture Parobrod. Događaj je deo regionalne turneje benda, ujedno i deo programa Mesec frankofonije u Srbiji. Više u kulturnom dnevniku koji sledi. Prijatno večer, ostanite za večer.